Na dan kada se navršilo 9 godina od katastrofalnih poplava koje su zadesile Tekiju i okolinu, započeli su radovi na izgradnji ograde i mokrih čvorova u porti crkve Svetog Nikole u Tekiji, čija je vrednost oko 5 miliona dinara. Investitor je kompanija Tekijanka na čelu sa porodicom Bolbotinović. Posle nekoliko muka i razgovora i sa nacionalnim parkom i sa hidroelektranom Đerdap i sa opštinom, iz godine u godinu bile su priče da se radi ograde, toaleti, voda i tako, i na kraju ipak nije to urađeno. Onda smo mi rešili kao kompanija i kao porodica da mi to uradimo. Na kraju kraja mi smo meštani odavde, tu živimo, tu smo rođeni i naša je obaveza, moralna obaveza da na kraju kraja ipak mi uradimo. Iako je bila obaveza drugih javnih preduzeća da to uradi. Pa mi smo počeli danas ove radove obeležimo zbog svega ovog događaja što je godišnjica ove nesreće koja je nas zadesila i ujedno smo iskoristili taj moment da stavimo i kamen temeljac i da počnemo te radove. Da ne ispadne i mi kao političari da samo danas se slikamo i da radovi prestaju. Ovi izvođači radova, oni su već ugovorili neki posao koji su imali od ranije ugovorene poslove i verovatno će sada 15 dana da prekinu radovi i 1. oktobra će da krenu radovi. Ugovoreni su radovi otprilike koji koštaju do 5 miliona, jer upravo radimo kompletnu ogradu i zemljane radove i kapije i sve ono, onda radit ćemo toalete u ovom delu i ženski i muški sa toplom vodom, kanalizaciju i nadam se da ćemo da i teren da doteramo kao što treba. Kao što vidite, ovaj kanal je zapušen, to je ostala obaveza hidroelektrane Đerdap. Ja sam pre 5-6 dana kontaktirao generalnog direktora kompanije Đerdap, gospodina Mitrovića. On me ljubazno saslušao, sve lepo uvažio i razumeo me, kao što je on rekao, ali nisam ga za ovo pitao, nego za barim ovo koje je obaveza da očisti ovaj kanal. On kaže, ja moram da pitam Beograd za to i da će mi javiti kao prošli ponedeljak. Evo, do dan danas ni to. Zamislite da jedna takva kompanija koja ovdje stvara milione, stotine miliona profita u evrima, da jednostavno ne može ovo da uradi, ako je to njihova obaveza, ali na kraju krajeva opet će naša kompanija i moja porodica da to uradi. Kompanija Tekijanka kao društveno odgovorna firma pomaže svim lokalnim zajednicama u kojima posluje, a kako je istakao Željko Bolbotinović, to je osjećaj odgovornosti koji je duboko ukorenjen u način života i rada njegove porodice. Mi mislimo, moja porodica misli da dobrota ne treba da bude geografski ograničena, da vi to nosite u sebi i svom srcu, da te korene vučete od svojih predaka. Nama su naši preci ostavili to u nama, u našim genima. Nadam se da ćemo mi to da ostavimo u našoj deci i nadam se da ćemo tim primjerima da pokažemo da to svako od nas može. Sad, da li je to, mislim da nije važna mera toga koliko je važna volja i dobročinstvo. Također mislim da domaći privrednici više, svakako što je sasvim normalno, osjećaju kraj u kome žive i rade zemlju odakle su potekli, tako da je jako dobro negovati domaće privrednike i domaću privredu, jer oni sa sobom nema gde bilo šta da odnesu. Oni ostaju ovde kao što i mi ostajemo u ovoj zemlji, na ovom tlu, i mi, naša deca i njihova deca i naše komšije i sugrađani i meštani, tako da je jako važno negovati domaću privredu i domaće privrednike. Starešina hrama Svetog Đorđa u Kladovu, otac Dejan Pajić, ističe da iz svakog našeg poraza može da nikne neka pobeda, naglašavajući da su radovi započeli uz blagoslov Božiji. Iz svakog naše poraza može se da nikne neka pobeda, tako da se nadamo i ako Bog da, uz blagoslov Božiji smo počeli ovo delo, da ćemo ovu Tekiju, naš hram i
ceo ovaj region ponovo uspostaviti onako kako je bio i pre onih nesreća koje su desile ne samo u ovom našem kraju, nego u skoro celoj našoj Srbiji. Tako da ovom prilikom želim da podsjetim sve nas da smo uprkos svim porazima, svim teškoćama i svim bolovima koje smo pretrpeli i svim onim nedaćama uspeli da stanemo na noge i da, ako Bog da, ponovo uspostavimo stanje, ali ne samo to, nego da, ako Bog da, i da ulepšamo malo, da bude i lepše nego što je bilo i zaista ovom prilikom hoću da se zahvalim porodici Bolbotinović, jer 9 godina je prošlo. 9 godina ovaj hram bio stub, da se ne poplavi, da se ne uništi skoro pola sela. I ovaj hram je zaslužio ne samo ogradu, ne samo neke druge pomoćne objekte, nego je zaslužio da bude centar ovog sela, da bude ona zvezda vodilja i ponos i dika svima nama. A jako je bio stub, on će i dalje da bude stub, onaj svetleći stub koji će da vodi ne samo ovaj kraj, nego ceo naš region, da se molimo Gospoda, prinosimo našu žrtvu i da tražimo od Gospoda pomoć u svim našim dobrim namerama. Vrednost ove investicije je oko 5 miliona dinara, a planirano je da radovi budu završeni do sledećeg septembra, kada će biti zaokružena cela decenija od strahovitih poplava.